What is up, drugari, i dobrodošli u 60 Seconds. Pre nego što krenemo, samo želim da kažem hvala vam, u zadnje vreme razbijate sa pretplatama, tako da pored Timi, ja mislim da ste i vi pravi MVP, ali u današnjoj epizodi ima da pokušamo, pošto znamo da se sprema treći svetski rat, okej? Ovo su tutoriali na YouTube od strane Igiplayera kako da preživite. Ima da pokušamo da preživimo sa ovaj krš ovde, što, je li ovo top najozbiljnije? Go away! Juju, tako mi se zove žena, drugari, Juju. Ok, Fatman, ovako se spremamo za pripremu trećeg svjetskog rata, ok? Ovo je tutorial i ovako ima da vežbamo. Uzimate samo neophodne stvari. Samo neophodne stvari! I imam par krajeva koja definitivno želim. Kvar, gde je glupi radio? Moram da pronađem stvari. Ok, vidim kofer. Kofer ima da mi treba. Ok, sada je već gatavno da provjerim druge stvari. Take the stuff, uzmi nju. Uzmi to, vidim karte, imat ću mjesec da se vratim ovdje još jednom. Vidite, morate da istaktizirate to fast! Kao fast is in the world, ovo u slučaju da dođu kontejneri. Kontejneri, to nije ni reči, jesu to je reč, ali to nije ono što ti tražiš trenutno. Reč koju ti tražiš su druge reči. Zašto ne nalaziš prave reči, zašto sam uvek... Vidim radio, vidim radio. Go back for the water and the eggs. Take the eggs. Baci ih tamo. Ili po radio, potreban mi je. I need it. I need it. Timmy! Maj bar jesam li te uzao? Samo najbitnije stvari uzimate, drugari, ne zboravite. Nema mjesta da uzimate nešto što vam nije potrebno. Nešto korisno još. Okej, gas maska, to vam je definitivno potrebno. Imamo vremena za još jednu rundu najviše. Puška! Nemam ništa od hrane. Where is my food? Samo vode imam, ozbiljno. Vidim harmoniku, vidim harmoniku. Da li imam vreme za nju, da li imam vreme za nju? Nemam vreme za nju, okej. Okej, ovo je najviše što smo uspjeli. Da li smo zaboravili nešto? Ne, rekao bih... Yeah, definitivno imamo sve. Svi smo na okupu, svi smo srećni i super. Recite u komentare obavezno šta mislite, koliko ovaj put ima da preživim. Koliko dana je to moguće? Dan jedan! Patetik. Svi na okupu, cela ekipa, samo dve konzerve. Nisam našao nigde drugo. I zaboravio sam knjigu! Ali nemate brige, tu je Timmy da spasi stvari. Našli smo jedan medkit dole i jednu frulicu. Što znate, nije toliko loše. Tako je lako da argument eskalira u svađu u ovako uskom prostoru. Nadajmo se da svima brzo da se završi. Yes, ima da se sve brzo završi, nemate brige. Nadam se za par stvari. Nadam se da ću moći Mary Jane da pretvorim u mutanta, kao što ste mi rekli. Ili da ću moći da pobegnem sa autom. To definitivno želim. Čuje se grmljavina u daljini. Postaje sve glasnije i glasnije. Počinje sve da se trese. O bože! Da li je to Quake zemljotres? Moramo da se držimo za nešto. Za gas masku. Jo, nemojte da je pocepate, please. Ti, misli, Mary Jane treba sada da je obuče. Ako su pocepali... Okej, nisu pocepali. Polomili ste radio! To je jedina stvar koja mi je trebala. Why would you do that? Come on, Mary Jane. Imaš kofer, nešto korisno. Evo ti gas maska. Checkers. I da li još nešto mogu? Padlock. Da, može i padlock za sada. Jer to isto ima da nam omogući neke stvari da dobijamo. U nadi da ima da se vrati. To je najviše što se nadamo. Mary Jane mora da se vrati. Čekamo event neki sa njom. Ili da pobegnemo bez nje, eventualno. Znate, bitni sam ja, Teddy i Timmy. Teddy i Timmy. Mi smo duo partneri, dan 4. Oh no, mislim da je ovo event sa paucima. Da li ludimo ili naše sklonište počinje da puzi s insektima, posle sve gore i gorije. To su spauci i to ne mali oni. Šta da uradimo povrom toga? Ništa. Da li Mary Jane ima sara da postane mutant iako nije tu? Oh no, da li sam propustio? Totalno je moguće da sam propustio. Dan 5. Eat my buddies. Sanjamo o onim malim stvarima koje smo radili nazad dok nije bilo ovoliko bombi. Shut up, slap! Bilo je super! I Sara je super! I uvijek ima da bude. Kako su pokvarili radio Džubrad 1, dan 6? Oh my god, nemamo više ni hrane. Ovo ima da bude najgori playful ikada. Nikada nismo bili fanovi velikih pečuraka. Ali kolonija njih rasti iz naših zidova. Ne, ne želite to da jedete. Nikako ne želite da jedete pečurke sa zida. Ni u stvarnom životu čak. Verujte mi, drugari. Verujte mi. Ovo su tips and tricks za treći svjetski rat. Svima da bude fajn. Dan 7. Ne zaboravite da hranite porodicu samo na svakih 5 dana. Okej?
I žena nije toliko bitna. Samo bitne stvari uzmite. Treba da prestinu, Je li to reč bila? Okej, stara reč. Treba da prestanu da razmišljaju i da krenu da slušaju šta se stvarno dešava. Ali neko je polomio radio. To je najvjerojatnije bila Mary Jane, sela na njega. I kabum, nema ga radio više. Nakon svih ovih dana provedenih ovde dole, miris postaje... miris postaje sve odvratniji i odvratniji. Iskoristite bug spray. Tako je. Namirišite se malo sa bug spray. To... O, Mary Jane, jesi li... Nisi li... Nisi propustila si event! Slap! I nisi donela ništa. Bukvalno ništa nije donela. Donela si mi dve flaše vode. O, donela je knjigu i metke. Okej, to je bilo korisno. O, sad moram i nju da nahranim. U stvari ne moram. Dehydration mojim tudili bubili. Ali trebalo bi još jedan dan da možda izdrži. Još jedan dan. Timi! Naravno da Timmy može u Wasteland ide, Timmy je MVP. Poprilično smo sigurni da je rođendan na Mary Jane bio pre dve nedelje, ali kako se ispostavilo danas je, trebali bismo nešto da radimo za tu mladu damu. Da je damo 8 kit? Oh my god, to je bilo funny, funny ponuda. Ne, ne, no, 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 dan 10 moramo da ih nahranimo, okej. Okay. Dobre, hvala što ste me podsjetili. Okej, okay. Eat. Ti? Evo i tebi, kaman, ajde. Ali vidite! Timmy je samo dehydration, on je fajn, on malo jede. On stvarno je MVP. Uzmi kofer, gas masku, checkers i da li može još nešto frulu. Ne, to možda ima da mi koristi. Metke, uzmi metke. Ili radio. Ne, ne možemo radio da uzmemo jer ga je neko polomio. Mary Jane! Mislim na tebe. Dan 11, Timmy is out. Okej, okay, come on, potrebno mi je jako puno stvari. Stvari, drugari. Kako stojimo ovde, Ted je Ted, Mary Jane je hungry, a to je novo. Dok god imamo hrane i vode, možemo da ostanemo ovde dole zaključani, ali eventualno trebalo bi da izađemo i da vidimo šta se dešava gore, ali da bi to uradili mora da sušiju radio, a radio je polomljen, tako da ja, yeah, nema ništa od toga ovaj put. O, neko kuca, ne, je li to neko kuca? Ne želimo goste ovde! Samo ako nije Timmy, samo Timmy može ovde, dan 12. Kako ti stojiš gladna? To je novo. Kuc kuc, taj zvuk je uvek iznenađujuć, izbunjujuć. Može da bude dobra, može da bude i loše. Da li želimo da znamo? Okej. Možda je nešto korisno, dobro. I sada vidite, neko je bolestan. Kad? Da li je bolestan? Pa why did we open the door? Bilo je riskantno otvoriti vrata, bila je odvratna bolest, neko je zakasnio i... Eto, to se desilo. Ali imamo medkit, ne možeš prije, I'll save you, Terry. Ali to mi je jedini medkit. Ring, ring, molim, ring, ring. A eto, pomislili smo da nikada nećemo čuti taj signal ponovo. To je telefon, to su blizanci. Može Mary Jane da ide da se javi? Yeah, može Mary Jane. Ne želim njihov, ne želim njihovu pomoć. Želim sa svoji brm brm da otpalim odavde. Totalno je opremljen i sve te stvari. Nadam se da je opremljen, ili barem ima da... Da nam treba neki deo najvjerovatnije. Ako postoji jedna osoba koja nam nedostaje, to je Ujka Terry. I Ujka Terry je najvjerovatniji u ovoj knjizi. Pocepate li knjigu, Teddy? Timmy the my MVP! MVP! Korisno nešto? Ne vidim sups! Sve si vratio nazad. I našao si dve flaše vode. Oh my god, ljudi, jeste, znam da je voda jako bitna, stvarno znam, ali nemamo hrane tako da to ima da bude veliki problem. Gonna be a big problem, kako Hazard, Teddy's vigorous. Kako stojiš ti, Teddy? Ti stojiš ekstra, ideš ti sljedeću avanturu, nema šta loša da ti se desi. Wasteland je pun iznenađenja, kao na primjer ovaj čovjek sa druge strane naših vrata koji tvrdi da je voljan da ponudi dosta u zameni za municiju. Yes, nadam se da ima da mi da hranu. Potrebna mi je hrana. Jako mi je potrebna hrana. Mary Jane sve pojela! Oh my god, da li smo dobili nešto? Dobili smo radio! U redu, barem imamo mogućnost Sara da nas vojska spasi. Ako brm brm ne uspemo da napravimo. Ima da dam sve od sebe da ga napravim, drugari. Okej, neka ponese harmoniku, možda će moći da odsvira nešto. Nešto fino nekim finim ljudima i on ima da nam daju stvari. Pa prilično sam očajan. Nemamo hrane! Nemamo hrane, ali imamo puno vode! Pogledajte! Pa mi nemamo hrane uopšte!
jesi li hangri? Naravno da si hangri, ti si mi sve! Odlučili smo da kvirnemo napolju samo na minut i vidimo šta se dešava kada odjednom smo začuli Growl, neko kao čudovište iz tame je izašla sa veoma ferocious očima koje se pojavilo ispred njih. Čudovište se pojavilo ispred njih, pa jedino što imam je pušku. Ako je polomite, Mary Jane. Oh my god, imate slepujem tako jako, ima tebe da upucam. Okej, imaš sreću, ima. Okej, ovo su očajna vremena, zbog tebe očajne mere. Jesi li sve okej, bubi bu? Okej, niko nije gladan, niko nije ništa. Dokle god imamo hrane i vode, da, slušajte radio da vidimo šta vojska ima da kaže. Je li neko mrtav? Dan 19, svi hranjeni. Kad god čujem taj zvuk, pomislim da neko umro. Ali ovaj put niko nije umro. Super se držimo, kako stojimo od dehydration, ali dan 19 je. Što je okej. Vreme da slušamo malo radio. Molimo, još želite radio da slušate? Možda možemo da pokupimo neke koriste informacije kako izađemo iz ovog haosa. Okej, slušajte radio. Još uvijek, slušajte, come on, slušajte. Come on, Teddy, moraš da mi doneseš foods. Čovječe, neću moći da ih nahranim, ima da starvation ovde bude. Ima da bude ugly. Evo ga, starvation. Oh my god, starvation. Oh my god, ne mogu da ga nahranim. Teddy mora da se vrati brzo. Zatvoreni smo u malom skloništu i naše zalihe postaju veoma ograničene. Ako želimo da opstanemo, moramo da preduzmemo očajničke mere. Postoji grupa starih ljudi koje se kriju ruševinama. Yes, idite, potrebna mi je hrana. I neko ima da poludi. Ko ima da poludi? Je neko mora da poludi. Ja imam... Ne, niko nije lud! Haha, pa onda je bilo okej. Imamo jedan padlock, je useless! Zašto smo ih onda opljačkali? Starvation, žao mi je, nemam ništa, nadamo se da ima brzo se vrati. Divili smo se radioaktivnom polju kada smo vidjeli mladu ženu obučenu u svoj pocepama i odeći kako nosi pušku i imala je lepe manire i tvrdi da juri čudovište, ali nemamo da damo metke. Ostala je bez metki, traži metci, ali mi to nemamo! Gdje je moj brm brm? Oh my god, totalno je spreman, samo Teddy da se vrati sa jako puno hrane. Jedna od police je bila malo razdrmana, pa smo htjeli da je bolje namestimo. U procesu smo otkrili da se iza nje nalazi tajni prolaz. Jedino što imam je puška, inače trebalo bi lampu da iskoristim. Vratio se Teddy, daj nam hrane za ime svega toga što ti je milog. Food! Yes, Teddy! Pet foods, I love you. I love me. I metke si našao, i lampu si našao! Samo si kofer izgubio! I harmoniku! Nema veze, vredelo je! Sada konačno može da prežive. Mogu i vodu da im dam za sada. Samo si hungry, okej? Još uvijek imaš fore da izdržiš. Come on, Terry! U stvari, evo ti zaslužio si. Ne mogu da ti dam, hteo sam ti dam, ali sam se predomislio. Mary Jane se osjeća odlično, da li se osjećaš odlično? Osjeća se odlično, drugari. Upravo mi je rekla, nemate brige. Kuc kuc, neko je na vratima, to nije nešto što čujemo svakog dana, čovjek ispred nam nudi visoko profitabilnu igru, ali nemamo karte, to je valjda da se kockamo ako poželimo, ali je, ne možemo da se kockamo jer nemamo karte! Mary Jane! I hate you! You ruin my life! You samo eat! Ti si kao crna rupa, evo vidite, starvation i thirsty, eat! My teddy bear, ti nisi hungry, ti si super, starvation, eat my teeny! Mary Jane, u redu, ti sada možda nosiš samo jednu stvar. Da li želim da budeš bolesna? Ne želim. Uzmi masku. I nadajmo se da ima da se vratiš nazad. Bilo bi lepo da doneseš još malo hrane. Probaj da ne pojereš usput! Treba da doneseš kod nas! Kako stojimo ovde? Hungry. I hungry. I fatig. Dobro, super stojimo. Nije bila halucinacija. Stvarno... Da, ovo je taj vent! Stvarno ima... Ice cream truck niz ulicu koji je armored sa metalnim stvarima. Kada bismo bi ga napunili, ima i top gore, ima i točkove i sve, samo nam je potreba. Prelepa je zver, we need is a driver and some fuel, potrebno mi je gorivo. Imam samo 5 konzerve. Kratak sam za jednu konzervu da imam taj kraj, ozbiljno. Come on. Ne mogu, ne, nemam dovoljno. Mary Jane! Treba sam da je žrtvujem! Totalno bi vredelo! Neki čovjek ispred naših vrata nam nudi informacije u zamenu za jednu od ovih dve stvari. Tako da ima da mu damo vodu jer imamo puno vode.
kako, palila nam je jedna konzerva da pobegnemo autom. Come on, da vidimo da li smo dobili nešto barem. Da li smo dobili? A kako se ispostavio, izgleda da je bio samo neki ludak u delirijumu. Tvrdi da radi neka svemirska stanica, ali... Da, to nam nije od neke pomoći trenutno. Come on! Jedna flašica nam je palila, mislim, konzervica da pobegnemo autom. Are you kidding me? Nadam se da ima, da se ponovo desi taj event. Jer ne znam. Možda se ponovo desi. Dan 30. Stojimo za sada, rekao bih, poprilično super. Mary Jane je mrtva. God. Welp! Samo su boys živi za sada. Znate šta to znači? Više hrane za nas. Entuzijastičan da ide napolju. Da li želim da ga pošaljem napolju? Da? Da, definitivno. Ti mireš napolju, bez maske, jer si MVP! Ti mi ponesi municiju. Obično sa municijom mogu dobre stvari da se nađu. Dan 32. Kako ćemo ovo da preživimo? Sada jedino vlada može da nas spasi. Ti mi je napustio, naš bunker je otišao. Otišao u unknown. Dehydration, ti moj teddy bear. Moj sweet teddy, sve ima da bude fajn, nemaš brige. Ima da te spasim. Na povratku nazad primetili smo čudne crteže na zidovima. Crteži su izgledali kao da su mapa i imalo je X. Možda je nešto sakriveno, a? Možda bi trebalo da proverimo, jeste, ili proveri. I sada nema ni da se vrati, game over ima da bude, zar ne? Oh, nije. Šta si našao? Bug spray! Zašto mi je bio trebao bug spray? Zaboravio sam, starvation eat! Neko ispred naših vrata sa jako hrskavim i sličnim glasom viče kako želiš da kupiš kamen? Fuck yeah, želim da kupim kamen! Molim, ko ne bih hteo kamen da kupi u ovo vreme, haha! I'm not going crazy, I'm fine! Jesam li kupio dobar kamen? Evo, izgledao je lovely, to je bio lovely kamen, drugari, to ima da bude moj novi buddy. Čak nam je besplatno dao taj kamen! Rekao je da donosi sreću. Rekao sam vam da je to laki kamen, drugari. Znao sam da je moja situacija. Naša situacija postala sve gore i gora. Ma odakle ti to, igrice? Znamo učitelja iz lokalne škole. Ne, nema potrebe. Imamo dovoljno hrane i svega. Ne znam zašto piše da smo očajni jer nismo. Već smo poludeli. To su dve različite stvari. Teri je super. Čim Jenna nije tu, on je super! Oh, imamo trgovce ispred. Nude nam mapu za lampu. Da, ima da pristanem jer nam je potrebna karta. Jer kako bi nas vojska spasila, moramo da imamo kartu ako se ne varam. No, my beard! Pogledajte moju bradicu koliko je velika. Ja, mislim da definitivno nam je potrebna. Dehydration, nemaš brige. Voda nam polako nestaje. Tokom noći čuli smo čudne zvuke kako dolaze ispred našeg bunkera. Kada smo ujutru gvirnuli, vidjeli smo kofer bez imena i sveg ostalog. Ne otvari jer obično se uvek razbolim. Uvek bude ona supa i razbolim se od toga. I ne želim niko da bude bolestan jer nemam medkit. Ali ako se ne varam, valjda ova boca ovde može da se iskoristi da je razmontiraju, ako je tu uopšte reč. Kako stoji? Starvation eat! I da naprave medkit. Timmy! The MVP is back! Woo! Kosica ti je super. Jel to furaš afro frizuricu? Nisi čak ni bolestan. Našao si nam vodu. I masku si našao čak. I izgubio si metke zbog toga. Okej, to je fajn. Kako stojiš ti? Ti stojiš super i ti stojiš super. Možda bi trebalo malo bolje ako ih nahranim. Ti definitivno ne možeš. Oh my god, jako loše stojimo sa supicom. Yeah, ne bi trebalo Tera da šaljemo napolju, jer ako on umre, poprilično je gotovo. Do, dobili smo vest od vlade. Oh, šta mislim, sigurno svima da bude super, kao i onaj jedan put kada su samo došli i pitali: hej, je li ono vaše sklonište? Da? E pa to je sada naše sklonište. E pa, fuck you onda. Eto, to se desilo. Ali, kao spremaju se da... Imaju misiju za izvlačenje preživelih i definitivno to želimo da uradimo. Zato nam je bila potrebna mapa. Okej, neko je, čuo sam da je neko crtao po mapi. Tako sam jako htio da pobegnem mojim brm automobilom. Samo mi je jedna konzerva falila, sada moram na vladu da se oslonim. I svi znamo kako se to obično završi. Ti si sve, ti si gotov skoro, fatigued, hungry. Kako si još hungry? Evo ti, znam da ne bi trebalo od sada da im dajem. Ali nadam se da tu ima da im skloni ovo fatigued, jer su super!
Ti ne treba da jedeš. Zašto se linaviš? Fuj, sline! Fuj, jesi li bolestan? Bolestan si, naravno da si bolestan. Ti džubre jedno moje malo. I sik! Mislim, znao sam da si sik u glavi, ali ne stvarno sik. Ted, kako si ti osjećaš, samo si fatigda. Ted je rado voljan da ide da rizikuje svoj život u Wasteland. Pa mislim da ćeš i morati. Ne, u stvari nema potrebe jer imamo sve za sada. Mislim da će da nam da opciju u slučaju, ako nam baš treba medkit, da rastavimo onaj bug spray. Okej, mislim da će Ted ipak morati da ide. Okej, imamo ovo, možemo da rastavimo. Sada možemo da rastavimo ovaj bug spray kako bismo iskoristili da napravimo medkit. Ne znam da li to uvijek uspe, ali... Jeste, uspjelo je! Ti mi nemaš brige! The salvation is on the way for you! Evo ti, medkit, kako stojiš? Samo si to, Ted je thirsty. Uzmi malo vode, imamo i više nego dovoljno vode. I morat ćeš da ideš tamo. Stavi ovo, ne želim da mi se razboliš. I vrati se nazad! Jer ako se ne vratiš, game over je! Game over je, ne želim to! Vlada je tako blizu da nas spasi, đavola! Đavola ima da nas spasi, Vlada. Eto, to mislim. Eat and drink, my boy. Otvorite u ime slobode, neko je zavikao ispred naših vrata. Ovaj event mi se više puta desi i uvijek sam išao ne. Ovaj put ima da kažem da. Jer misle koji god da vrišti tako da ne bi trebalo da otvore. Ali još uvijek je živ i nije bolestan. I dobili smo dve flašice vode. Wow! Koji je to bio? Koji je bio ispred? Želim da znam. Nismo zažalili tako što smo otvorili vrata. Ne, zažalili smo što smo otvorili vrata, jer čim smo ih otvorili vidjeli smo na drugoj strani kako stoje ljudi sa mračnim licima i puškama, veoma odlučujući banditi tinejdžera. Mislili smo da je propast. A onda jedan od njih nas je pitao da li smo sa Reds. Mi nikada nismo podržavali Red Sox, tako da smo im rekli da nismo. I onda je tenzija pala i bili su tako fini prema nama i dali nam vodu. Wow, ja oduvek, zašto sam oduvek odbijao njih? Come on, Teddy, dam 46, ne, nemoj da mi kažeš da si ti sada tamo se izgubio u Wasteland. Okej, za sada nije. Kako ti stojiš? Za sada stojiš super. Neki event, slizi, Scruffy-a! Scruffy je došao! Ne, ovaj put ne želim mačku. Ne želim. Jer Teddy ima da mi se razboli, alergičan je, rekli ste mi. I to je sada zadnje što mi treba. Još uvek se nije vratio. Je li živ? Okej, za sada je živ. Come on, jesi li gladan, sve si, nema veze. Šta je to bilo? Paco! Pacovi su obično manji, da, o, ima dva repa, idi sa sekirom. To bi trebalo da završi posao. Ponesta jedan... Teddy je se vratio! Come on, Teddy, my guy, what did you find? A? A? Jesi li našao nešto? Jednu konzervu supe i dve flaše vode? Okej, nije toliko loše, moglo je mnogo gore toga da bude. I fatig ste, dobro, imate fore. Timmy nije u stanju, Teddy nije u stanju. Niko ništa nije u stanju. Vojska ponovo! Pomislili smo da su blizu, ali nešto ih sprečava da prođu. I mi moramo da otinemo da im pomognemo da raščiste taj prolaz kako bi mogli da nas spase. I gas masku moramo da iskoristimo kako se ne bi razboleli. Jer kao sada bi... Nisam nikada spašen od strane vojske ili vlade. Tako da znate, ne znam ni da li sam dobru odluku doneo u ovom trenutku. Oni su super. Starvation eat! Dobro što si donio onu zadnju. Za sada niko ne može napolju, možemo samo da nastavimo. Dalje se nadamo da smo dobro postupili. Dam 50! Vidite kako nam super ide kada žena nije tu. Slučajnost! Ne bih rekao. Samo kažem, samo spitujem facts. Dehydration, oh it's fine. Fatigued. I ti si dobro. Napolju, nope, niko ne može napolju. Čuli smo dosta buki kako dolazi iz komšiluka danas. Kao da je ceo zoološki vrt pobegao. Možda bi bila dobra ideja da neko izađe i pogleda gore da li ima hrane ili nešto. Ti mi idi proveri da li ima hrane. Is he dead? Nije! I dalje gleda u plafon! Ha! He's fine! Tri konzerve si našao! Sada kada bi mogao brm brm! Sada imamo dovoljno da pobegnemo s autom! Ti mi može to doraditi. Ti mi može da izađe u Wasteland. Da li može ti mi da izađe u Wasteland? Ne bih rekao, dobro da sam pogledao dehydration i hungry. Možda jereš, zastužio si buddy, našao si sve stvari i tebe ima da nahranim. Dan 60! Drugari, stvari ne stoje najbolje, vojska mora ubrzo da dođe i da nam pomogne. Dan 61!
Aaaa, daddy's going nuts! Evo ga njegov buddy, čim vidim buddy-a, gotovo je! Jako lože, crazy, naravno da si crazy! Starvation, eat! Jako slabo stojimo sa hranom, niko ne može napolje, neko je... Na vratima, ne možemo da čujemo šta govore, ali udaraju kao ludi. Možda su dobre vesti, možda su loše, da li bi da trebalo da otvorimo, da otvori. Jesam li mrtav? Spašen! Rescue time! Hvala Vlado, bilo je krajnje vreme! Sigurni, konačno, vojska je došla i spasila nas iz ove proklete rupe. Iako je ova rupa bila naš dom jedno vremene, možemo da kažemo da ima da nam nedostaje. Ne znamo kakva je naša budućnost, ne znamo da li je naša budućnost svetla, ali ako jeste, nadajmo se da nema više nuklearne svetlosti na nebu. Yes, uspeli smo! Spasila nas je vojska! Oh my god, bilo je gusto u jednom trenutku. Oh my god! You survived, Teddy, for the first time! Drugari, ako vam se dopala ova epizoda, ako vam se dopala ova igrica, stavite like i komentar kako bih znao. Wow, iskreno, nadao sam se da ima da pobegnem autom, ali jedna konzerva mi samo falila. Inače, kao i uvijek, drugari, vidimo se u sljedećem snimku. I'm out!